Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. E, danas imam prelepe vesti za sve ljubitelje serije Emanet. Kako se šuška bi, bliski ljudi i produkcijskoj kući Karamel i Japim su se oglasili za medije i u tajnosti rekli da će Jaman spavati sa Seher i da će njih dvoje u drugoj sezoni dobiti dete. Biće devojčica, ukoliko nazmine promeni scenariju, nadam se da neće, ali istina je isplivala. Da će se pomiriti, da će se istina saznati, da će Jaman imati strastvenu noć sa Seher iz koje će se rodi jedno predivno dete iz ljubavi. Ja jedva čekam da vidim te scene. Već smo vidjeli da je pomalo Nazmina počela malo i da malo popušta u scenariju, pa smo vidjeli da je Jaman skinuo majicu, da je malo pozira onako muževno. To nismo mogli da vidimo pre. Sad jesmo. Tako da čekamo tu devojčicu ili dečaka i čekamo te scene napokon kada će njih dvoje da osnuju porodicu i da napokon budu bar malo srećni dok nove drame ne krenu. Ova druga sezona, kažu neki, imaće 500 epizoda, tako da bit će tu svega i svačega, ali dajte nam malo veselja i ljubavi. Eto, ova jedna lepa vest je bila pa sam odlučila da je podelim sa vama. Kakvo je vaše mišljenje povodom novonastalih epizoda?